Ja sam, to često i govorim, beskrajno zahvalna što jedno takvo udruženje postoji, jer je malo i pojedinaca, posebno društvenih organizacija koje prate i ozbiljno vrednuju i nagrađuju stvari naše obrazovanje. Neko ko prepoznaje i postiče obrazovanje u Srbiji. Privatna inicijativa u podršci ljudima koji daju svoj doprinos obrazovanju i preduzetništvu. Prvo, neki stožer koji se trudi da u nekim neizvesnim vremenima za prosvetu okupi ljude koji se trude da daju sve od sebe i da tu prosvetu guraju napred u nekom pravcu u kome bi trebala da ide. Udruženje koje je svesno važnosti obrazovanja i ima želju da ukaže društvu na to koliko je obrazovanje važan segment društva. Pa prvo pomislim na motivaciju, zato što je to udruženje koje je posvećeno nagrađivanju nastavnika i promovisanju nastavničkog poziva. Tako da je to jedan jak vetar u leđa pojedincima, ali čini mi se i čitavoj prosveti, zato što je nastavnicima jako važno da neko ceni njihov rad. A ovde je posebno važno zato što mi radimo najvažniji posao na svetu, odnosno sa decom. Udruženje Živojin Mišić neguje obrazovanje, bogati ga na više nivoa i čast mi je zaista jer sam dobitnik te nagrade Najbolji edukator Srbije 2020. Prvo na što pomislim to je jedna borba doživotna i to borba sa vetrenjačama. To je nešto što mi je asocijacija na udruženje i na pre svega njihovu borbu za obrazovanje i veliko im hvala na tome što su uspeli da obrazovanje vrate u žižu javnosti. Mislim da je udruženje Živojin Mišić za nas, profesore, nastavnike, edukatore, bar ja tako osjećam, kao da je matica koja zna da prepozna prvo koji su to vrednice i koji su to ljudi koji zapravo najbolje znaju da skupljaju med, pa onda da donose u tu košnicu i da se tu skuplja u stvari sve ono što je u okolini najbolje, u stvari u našem obrazovnom sistemu. Pomislim na dug kontinuitet i autoritet koje to ime, kao ime istorijske ličnosti, nosi i povezujem ga sa dubokim osjećajem svrhe za ono što najbolji edukatori i uopšte edukatori u Srbiji imaju kao svoju misiju. Titula najboljeg edukatora je pre svega podsticaj i motivacija, posebno u ovo vreme koje je teško, neobično ili kako god da kažem. Drugo, znači mi zato što je mene za nagradu prijavila bivša učenica. U stvari, taj odnos sa učenicima, to je to zbog čega smo tu. Izuzetno je čast biti u društvu ovakvih ljudi, ovakvih entuzijasta. To je potvrda da sam dobro radila i zavet da treba još uvek da dajem sve od sebe. Pa mislim da je to jedan jako bitan putokaz na jednom našem putu ka nekom boljem obrazovanju. Putokaz gde prosto zastanemo da potvrdimo da smo na dobrom putu i da se napunimo energijom, motivacijom da krenemo dalje. Izuzetna čast naći se među ljudima koji dobro rade svoj posao. Nisam baš siguran da li iko može biti najbolji. Ima jako mnogo kolega koji su fantastični i čiji je rad izuzetan i koji su pomerili granice nastavničkog poziva. Ovozemaljska misija mi je širenje ljubavi i poštovanja i u trenu se nekad zamisli da li smo na pravom putu, a ovo priznanje najbolji edukator Srbije 2020. mi je u stvari potvrda da su prave vrednosti sve vremenske vrednosti i ja se srdačno zahvaljujem. Pa ovo je zaista jedno posebno priznanje. Posebno je iz razloga što je ovo jedno od najviših priznanja koje jedan nastavnik može da dobije. Tako da tamo gde smo se negde pronašli, gde nas je komisija pronašla kroz neke osobine,
možemo da negde prihvatimo sebe kao ljude iz nastave koji su izašli iz nekog komfora i koji su krenuli možda nekim neutabanim stazama. Neka vrsta nade da ono što sam zapravo do sad maštala o nekim projektima da ću skoro moći da ostvarim uz pomoć Udruženja Živojin Mišić. Za mene to znači pripadati jednom poprilično intimnom, ali divnom društvu ljudi koji su svoj život posvetili najvišoj i najplemenitijoj profesiji na svetu.